Iako je već 8 godina za redom domaćin manifestacije Dani Jagode, Aleksinačko selo Gredetin nije više selo proizvođača slatkog voća. Njegovi žitelji vratili su se vekovnoj tradiciji, ratarstvu i stočarstvu. Garancija je, ipak kažu, u pšenici i kukuruzu, u mleku i mesu. Tradicije u proizvodnji mleka nije se odrekao ni Zoran Stančić, koji sa suprugom Biljanom gaji 18 grla goveda. Veliki broj krava su steone, pa Zoran ovih dana isporučuje nešto manje mleka nego obično, dnevno 150 do 200 litara. Koliko mleka dnevno daju krave? Pa mleka daju od 25 litra do 35 litra po grlu. Posle potaljenja, da. A ukupno? A ukupno dajemo dnevno od 120 litra do 200 litra dnevno predajemo mlekari u Kauniku, to je Eko Mlek Kaunik. Njemu predajemo mleko i to. Dobro, vidim ovde u dvorištu nekoliko ovih silo objekata, silo jama, rekao bih. Obezbedili ste stočnu hranu? Pa stočnu hranu imamo. Silaža ove godine, prinos je bio dobar, zadovoljavajući. Zadnjih godina nismo imali toliko primer. Silaža je sve pravljeno na otvoreno, znači tu smo to stavili, spremili smo silažu dovoljno za ove godine. Koliko zemlje obrađujete? Pa jedno 15 hektara obrađujemo. Svoje i imamo pod zakup desetinu hektara i to je sve ukupno oko 15 hektara obrađujemo. Dovoljno hrane za ova grla, je li tako? Pa ima dovoljno kada fali seno, kada bude falila lucerka, kada okupimo suvo. Koncentrat uzivamo isto kod za ishranu krava. Od pere, od mlekare uzimamo isto koncentrat, ovo je od 18% za ishranu krava, muzara i to je to. Domaćinstvo Stančića obrađuje 15 hektara zemlje. Ima svu neophodnu mehanizaciju, uređeno dvorište i kuću, ali ne i savremenu štalu, mada su nekoliko prostorija čiste i uslovne za čuvanje goveda. Stručnjaci na to gledaju pak ovako. U pitanju bi bio jedan objekat da se napravi neki funkcionalan objekat, zajedno 20 krava. Ja bih rekla, proizvođač ima problem i zemljišta, ali eto sa 15 hektara možda nešto u zakup ili eventualno kupovine zemljišta. Zoran bi želeo da se gradi novu farmu? Pa naravno da bi želeo. Žalosno je da grla budu u onakvu farmu gde nemaju dovoljno kiseonika, onakva grla. Sigurno bi onda dali više mleka, sigurno bi i Zoranu bilo bolje što se tiče rada, funkcionisanja oko grla. Vidite da su jasla uz samog zida, da on ne može niti da priđe. Znači sve je to problem, izđubravanje. Dobro, dakle, nova farma, više para, pomoć možda države, opštine. Ko je raspoložen da pomogne, da li će to opština, da li republika, ima mesta. Onda možda da se radi malo sa špicnim bikovima, pošto su krave su stvarno dobre. Šta znači špicni bikovi? Znači da se koriste najkvalitetniji elitni bikovi u proizvodnji ovde, na osemenjavanje. To je poželjno i u Gredetinu. To treba, zato što su krave na nekom visokom nivou proizvodnje, onda su potrebni bikovi koji su po proizvodnji iznad tih grla. U Gredetinu stočarstvom se ozbiljno bavi 15 domaćinstava, ali pravu savremenu štalu malo ko ima. Da bi povećali stočarsku proizvodnju, trebalo bi to pre svega da urade, što oni žele, ali uz svoja sredstva očekuju pomoć države. Bilo bi tada dobro i njima i državi, čija je finansijska injekcija u ovoj grani poljoprivrede bila uvek od značaja i sa efektom.